poslije uđe prošle novine, kad nam ima prvi put. Jer danas idem na probu. Kako se kaže, kaže ti. Folklora. Da, tako. Oni neće se da se snimaju. Ne tako, tako. Dobro. Da je padne ovdje. A što se mi okreneš ti? Ja te sa ove strane počnem snimam. Pošto. Ljudi, idemo do doma. Možda ću da snimam kako igram, a možda i neću. Nije sigurno. Da li da snijem ili ne? Kako ćeš? Ne, neću da snijem. Ibo glas gdje, vi će se ljutiti, ja što ljutiti na mene. Ja neću. Tako da ću danas da snijem dva videa, onda se pokaže sad u videu. Evo, to je ta osoba koja mene snima. Žika, ne, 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 ljudi, sada idemo. Ima se dva videa, jedno kad stiknem do doma. Dobro, pokazat ću vam dom room. Dom room tour, kako izgleda dom. I snimat ću vam putem do doma, našto ćemo se da naletimo. I ja sam spremio jedno izrađenje za vas. Koje neće da bude baš izrađenje, nego ću da vas uplaši. Ali nemojte, ne za vas, za ove dve osobe tu. Ima da ih uplaši. To dođe kao neki prank. Kako dođe neki prank. Ovo mi je si grani. Ja sam povukao ovo jedan list. Iz tog jednog lista polazila se cijela grada. What the fuck? Dobro, sad mi predajte. Ljudi. Evo me ljudi, evo je Dijana. Da li hoćeš se snimaš? Da li hoćeš se snimaš? Prank. On je otvorio samo zadnju kameru. Kaži ćao! Kaj, ajde kažite si ćao, ne snimate se, snimam se. Ćao, snimam. Ajde snijem. Ljudi, idemo dole, da vas ispustim na dupe. To smo gijete. Ljudi, ja neću do doma da te snimam baš. A? Neću do doma ba... Dobro, neću ću ja, neću ćeš ti dobro. Što mi nije jasno? Kako je ono uspjelo da se polomi cijela grana kad sam ja povukao samo jednom? Zašto? Ja, zašto se to nekad udrao? Jes. Daj stopiram, ljudi, vidimo se kada prođe u ljudi. Da stopiram. Ljudi, prošli se! Ja snimam prošli. Dobro. Daj din da osnovu. Da se uverim, dobro? Snimim. Vidi, vidi. Vidi bigger, vidi bigger. Vidi bigger. Lakše malo snimaj me. Vidi bigera. No reklame! No reklame! No reklame! Bejte, no reklame, bejte. Okrenj kamer. E tako, snimaj se na meni. I snimaj mene. O, ljudi, kako sam urešio reklame. Suka! Ajmo sada svi!
oni su dobrodili mama donjačica, ma donjačica Arte, vama donjačica ma donjačica Artin, pošto se ja zovem Martin. Mama, mama, Artin, sa trima. Ljudi, sa trima, vidite. Ljudi, sa trima. Sa trima. A ljudi. E, vidiš da mi... Ajde se kaljem da ti sad izvijekamo. A što nisi skočila, mačko? Pa kad nema. Pa možda. Možda. Idemo ovdje tamo. Ljudi, ako sam tamo izvijekamo. Ovo sam crla noć, čuješ? Nisu. Ok. Ljudi! No reklame! No reklame! Hajde bre. No reklame! Ja samo hoću da kontrolišem svoj kanal, da ne budu nigde reklame. Evo Fanta. Slušaj. Nemoj da mi reklamiraš! Si čula? Jasno. E, vidite bunar. Vidite bunar, pa svi vidite bunar. Vidite bunar. Tu je za peko. Ljudi, evo tamo ne izlazimo nekde gore. Znači kada snima, jer se snima kada izađemo gore, no daj ga. Ja ću snima do prve prolazice. Ili može, hajde. Do prve pa za tih sam. Dobro. Evo me ljudi. Ljudi, ipak neću da snimam runu. Ono, kako izgleda dom i to. Samo ću da vam kako snimam od spolja. Znači što ću nutra da mi se znam. Zmija Martina. Bum. Ljudi. Sada. Yes. Ljudi, od moje devojke bivši. Danas ne dolazi. Ali gledajte, ljudi. Od moje devojke bivši. Samo što ima i mene. Od moje devojke jer si skroz skupila? Jeste. Nisi. Bilo je malo. Ljudi, od moje devojke bivši, ko ne znaš što to znači, to znači kao da je... Njen bivši momak. Da, kao da je njen... Kao da je njen momak bio već njen u vijeci i više nisi, pokala po sadu. I onda ja se dolazim na probu pol krova, kako se kaže. I ljudi, danas sada smo samo ja i ona slobodni. Yes! A on je sada moja djeca. Ali ja znam koja je. A ti da tu ti? Jasno. Ej, ja ti nisam mala. Ti si manji. E, kaže da ti tiš malo. Čuva? Ajde. Samo da si mi sve u vidu. Neću bre, ajde. Samo ti pričaj, ajde. Stižemo do prodavnici, ljudi, snimili smo ovo. Znao sam sve reći, nisam ništa zaboravio. Imam spisak reći. I tako. Imam spisak reći, naučio sam. I od prve prodavnice spećem. Ja da snimam sam sebe. Reći. I snijem sam sebe. E, hvala ti kameru, da sam me snimao. Poslušit ćeš mi i kad se vraćamo kući, nadam se da će neće da se smeta, jer neće
Ne. I to dok uđemo da mislimo. Može. Dok, ne, dok se ne završi video, može. Može, može. Dobro, može što da se ne završi video. Pa. Ja ne mogu ja sam da držim. Hoću malo da motaram rukama, levo desno. Ajde, pre. Čekaj, ovdje moramo se tiču. E, piše. Ajde se prozivam, ja? I ljudi, to je bilo to od ovog videa, a za sljedeće videa, pozdrav!